Dobar dan svima. Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad sednice prvog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 14. sazivu. Na osnovu službene evidencije o prisutnosti narodnih poslanika konstatujem da sednici prisustvuje 101 narodni poslanik. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 134 narodnih poslanika, odnosno da su prisutna najmanje 84 narodna poslanika, da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustvuju sledeći narodni poslanici: profesor dr. Mirka Lukić Šarkanović, Branko Ružić, profesor dr. Jelena Jerinić i Dobrica Veselinović. Nastavljamo zajednički načelni jedinstveni pretres o predlozima akata iz tačaka od 1 do 60 dnevnog reda i vraćamo se, kao što sam i obećala, na raspravu kojom smo juče završili, odnosno na replike. Molim narodne poslanike koji su želeli da repliciraju da se prijave samo na sistem. Pre svega narodni poslanik Zdravko Ponoš, izvolite. Hvala. Pretpostavljam da ćete mi dati samo 2 minuta, iako sam bio prozivan više puta. Tako i tražio sam više puta. To znači da, evo. Najprej, hteo sam da pohvalim ministra Dačića, koji je jedini pokazao to pristojno ponašanje i obraćao nam se sa stojeći. Vidi se da je čovjek završio redovan fakultet i da je stara garda. Mogli bi od njega ovi novi ministri nešto da nauči. Doduše, on je rekao da sam ja obilazio ove zemlje koje sam pomenuo juče, Gabon, Sao Tome i Principe i Esvatini. Nisam, ne znači da ne bi da je bilo potrebe, obilazio sam zemlje slične takvima. U diplomatskoj misiji koristio sam samo diplomatske vještine, nisam nosio ni koferče, ni koverte, niti sam sklapao fiktivne ugovore, a te posete su bile uspešne. Inače, ne minimalizujem značaj tih zemalja i te kako je to važno za naše diplomatske potrebe. Ali je potpuno besmisleno da o tome razgovaramo zajedno sa deklaracijom o pravima srpskog naroda. Što se tiče primedbi ministra Selakovića, ja mislim da on na temu diplomatije teško da može nekome da drži lekcije. On je ostao najslabiji, najlošiji, najgori ministar od kad je SNS došao na vlast, ministar spoljnih poslova. Ostaće upamćen kao ministar pravde, jer je za njegovo vreme srušena Sava Mala. Kadrovska politika za njegovo vreme u ministarstvu spoljnih poslova bilo je očajna, ali samo par stvari. On je, recimo, sa tim nekim alatima tipa koverče, probao da odradi neka od priznanja, pare su potrošene, ništa nije urađeno. Poznato je po svojoj turneji po Africi, takozvana COVID turneja, gde je obećavao slanje vakcina, stigle su samo u jednu zemlju, a na avionske karte potrošeno je 150.000 dolara. Evra, izvinjavam se. Recimo, za vreme njegovog mandata kupljena je kancelarija za ambasadu u Bejrutu, 30 km od sedišta njihovog MSP-a, kupljena od našeg počasnog konzula, vrlo mutna radnja. Kupovina zgrade u Buenos Airesu, u delu grada gde sem jednog konzulata nema DKP-a. 1200 kvadrata, imamo dvojicu diplomata tamo. I da ne nabrajam dalje. Na temu ovoga što je spomenuo gospodin Vulin, Samo vas molim da privodite kraj. On je govorio o tome da je Wikileaks pohvalno govorio o meni. To je lepo, ne vidim šta je problem u tome, sve to što je rečeno. O njemu su direktni američki izvori govorili jako loše. Mene interesuje da li on veruje američkim izvorima i da li veruje i u tome što su ga Amerikanci nazvali ruskim čovekom. Interesuje me i šta Rusi kažu o meni, on to sigurno zna. Hvala. Reč ima narodni poslanik Miloš Jovanović, kao replika. Izvolite, 2 minuta. Hvala vam, gospođo Brnabić. Pitanje za vas, mislim, korektno što ste održali reč i počeli smo s replikama, a mislim da je bilo logičnije da date, ne bi bilo ništa, nikakav problem, 20 minuta ili pola sata juče, radili smo i mnogo kasnije od 6, pola 7,
je replika posle 15 sati, nema mnogo smisla, a tek nema smisla kada čovek kome želim da repliciram nije u sali. Pitanje za vas, postoji mogućnost kada Ivica Dačić dođe da ja uputim tu repliku ili ne, jer kažem ovako mi je blago i neprijatno i ne mislim da je preterano vaspitano obraćati se Ivici Dačiću, a da nije tu i da ne može da odgovori ono što bih imao da kažem. A ako postoji dobra volja s vaše strane, ja bih sačekao njegov dolazak. Daću sve od sebe, da vidim baš kako je, ajde, kako je ajde, moguće potrudite po poslovniku se, to da uradim. Ja ću svakako ostati pri svojim principima. Narodni poslanik Zoran Lutovac, izvolite. Pa, vidim da Ivica Dačić nije prisutan, ali preneće mu već neko. Dakle, on je postavio pitanje kako je to moguće da se u ono vreme, kad je i on bio deo vlasti, nije govorilo, a sada, kada je opet deo vlasti, se govori o opasnostima i rizicima od kopanja litijuma, pa postoje mnogi razlozi. Jedan od razloga je što nije isto. U to vreme je Rio Tinto dobio dozvolu za istraživanja, ne za eksploataciju, a sada se radi o tome da dobije dozvolu za eksploataciju litijuma. To je broj jedan. Pod broj dva, u to vreme imali smo drugčiji i poredak i drugčiji režim. Vi ste imali poredak i režim koji su bili pod kontrolom institucija, gde ste imali slobodne medije, gde je postojalo javno mnenje, gde je prisustvo kandidata predsjedničkog iz vlasti bilo gotovo podjednako kao prisustvo opozicionog kandidata za predsjednika. Imali ste mogućnost, dakle, da imali ste institucije koje su bile nezavisne, koje su kontrolisale vlast. Zato ljudi nisu imali strahove kao što ih imaju danas. Danas se oni suočavaju sa vlašću koja nije kontrolisana, koja je sklona radnjama koje nisu u skladu sa zakonom, koja je sklona da umesto za javni interes radi za interes ljudi koji su u vlasti. Prema tome, to su ključne razlike, ogromne razlike. U to vreme, samo da vas podsjetim, medijska ličnost bila je Verica Barać, koja je kritikovala vlast, koja je bila u instituciji, državnoj instituciji, koja kritikuje vlast. Danas vi nemate niti Vericu Barać, niti takvu instituciju. Vi danas imate kao medijske ličnosti ljude koji brane režim. Oni su zvezde, oni su svaki dan u medijima sa javnom pokrivenošću. I to je ogromna razlika. I tamo gde postoje tragovi integriteta, to pokušava da se izbriše. Evo, jedna od tačaka dnevnog reda jeste biranje novog predsednika Fiskalnog saveta. Fiskalni savet je to ostrce, taj ostatak kredibiliteta, ta institucija koja je govorila o tome šta nije dobro i šta bi trebalo menjati, koja se kritički odnosila prema vlasti, prema tome i taj ostatak kredibiliteta se urušava, odnosno vidjet ćemo kakav će biti čovjek, mi ne znamo kakav će biti onaj koji ga nasledio, ali znamo da samo ovaj više nije kraju, na tom mestu vas, zato što je bio ovakav. Hvala. Hvala, reč ima narodni poslanik Snežana Paunović, izvolite. Hvala uvažena predsjednice, poštovani predsjedniče vlade, gospodo ministri, uvažene kolege, ali pre svih građani Srbije, pomerili ste granice i dobro je da ste to uradili. Ostavite ljudima prostor od nekih 12 do 14 sati da sumiraju utiske, pa da onda smislite dve ključne rečenice u kojima, poput kolege koji je govorio, prvo uvrede zemlje koje su povukle priznanje Kosova, objašnjavajući da se to dešavalo pod okolnostima nekog nošenja, ne znam čega. Ima jedna razlika. Inače, gospodin Dačić je stigao u Skupštinu, da se ne traumirate, ući će da vam odgovori. Ali ima jedna razlika između gospodina koji je probao da grubo, a poprilično i glupo govori o onome što je bio posao ministra spoljnih poslova u skladu sa dogovorom sa državnim vrhom. Razlika je u tome da čak iako je razgovarao na način da pomogne zemljama od kojih očekujemo podršku, nije obećavao ničiju glavu kao vi koji ste glave prodavali zarad ličnog interesa, a ne državnog. Zato je razlika između vas i nas
tako drastična i tako velika. Sa druge strane, najviše mi se dopada što građani Srbije, evo na početku ovog današnjeg zasedanja, imaju mogućnost da shvate da nema Ivice Dačića, socijalista, vladajuće većine, vi ne biste imali ni agendu oko koje ćete se okupiti ili bar probati da budete interesantni. Suma sumarum, uvažena gospodo, kakvi god vam se koferčići priviđali, kakve god kofere da ste onomad sanjali, nosili, prenosili, zaboravite ih, teško će doći vreme u kome ćete imati tu šansu ponovo. Ali je važno da te prijateljske zemlje koje su pokazale slobodarski duh i poštovanje prema suverenitetu naše zemlje ne vređate na način na koji ste to uradili u direktnom prenosu. Hvala vam. Hvala. Reč ima ministar Aleksandar Vulin. Izvolite. Hvala. Pa samo da odgovorim ukratko. Dakle, nije stvar da li ja verujem američkim izborima ili ne verujem. Kažite vi da to nije istina. Znači, kažite ne, ne želim da uvedem Srbiju u NATO. Recite to. Kažite otvoreno. Smatram da to što se desilo smanjivanje vojske sa 72.000 na 27.000, to je slučajno. To američki diplomata, gospodin Paul, to je on pogrešio. Nije se to desilo uopšte. Znači, slobodno kažite. Nije stvar da li ja verujem američkim izvorima, nego je stvar da ste vi radili baš to što američki izvori kažu. Gospodin Polt vas hvali, ja sam siguran da ste vi beskrajno srećni kad dođete na onaj zeleni travnjak. Znam da vas to čini srećnim, ali recite, nije tačno, ne želim Srbiju u NATO paktu, ne priznajem Kosovo. Kažite slobodno. Recite, sve ovo što Amerikanci kažu u Wikileaksu za vas, recite da nije istina. I sve u redu, nikakav problem. Samo znači, ne želite Srbiju u NATO paktu, smanjivanje vojske, uništavanje vojske i sve ostalo je bilo slučajno za vreme vašeg mandata, to se nije desilo. Recite, dakle, Polt laže. Evo, slobodno recite. Ja ću vam verovati, ja više verujem srpskom državljaninu kakav god da je, nego američkom, odmah da vam kažem. Dakle, i hrvatskom, upravo ste, izvinite, ja više verujem hrvatsko-srpskom državljaninu nego američkom državljaninu, odmah da vam kažem. Slobodno to recite. Samo im recite da lažu. Ja im kažem da lažu, a vi im recite da lažu. Ništa više od toga ne tražim, ne treba. Ovde se pominjala Verica Barać kao ona je bila zvezda, govorila protiv vlasti i tako dalje. I šta se desilo s tim što je govorila? Šta se desilo s tim što je govorila? Navodite kao primer za šta? Navodite kao primer da je ona žena rekla istinu, a oko te istine se ništa nije desilo. Jel to navodite kao primer? Znači, to je šta se desilo, da nije možda prestao Đilas da kontroliše RTS, da nije možda prestao da kupuje sekunde, da nije možda prestao da prodaje sekunde, da nije možda završio most kako ga je završio, po ceni koje ga je završio. Šta se desilo? Ništa se nije desilo. Kao što znate, u ovom vremenu ima značajan broj javnih ličnosti koje zauzimaju važne državne pozicije, i u tim državnim pozicijama oštro kritikuju našu državu. Njihovo pravo, niko zbog toga nije stradao. Ali nemojte očekivati da mi ne možemo da odgovorimo na tu kritiku. Zašto očekujete od nas da samo ćutimo i strpljivo dopuštamo da budemo neprekidno napadani i da nikad na to ne odgovorimo? Vi od nas tražite da to ne radimo, da ćutimo, dopuštamo da nas svi napadaju i da ne odgovaramo. Dakle, i da se vratim na ovo što je bio razlog mog, javljanja. A to je, dakle, vrlo jednostavna stvar. Recite da američki ambasador, gospodin Polt, laže o vama i da sve ovo što je rekao Wikileaksu nije istina. Ja sam zadovoljan. Ništa više od vas ne tražim. Ali eto, gle čuda, desilo se baš sve to što je on rekao vama. Hvala. Hvala vam. Gospodine Jovanoviću, pokušajte da se uzdržite. Pokušajte da se uzdržite, pokušajte da se ponašate kao da je ovo ono što jeste, a to je Narodna skupština Republike Srbije, a ne kafana. Jel u kafani niste? Pa pokušajte, dajte sve od sebe da budete civilizovani i civilizovano da se ponašate kao što se ponašaju svi ostali narodni poslanici. Dakle, zamislite kako bi ovaj dom izgledao da se svi narodni poslanici ponašaju kako se vi ponašate. Dakle, nemojte sebi da dajete
više prava nego što imaju ostali narodni poslanici. Eto, to je moja molba. Izvolite, gospodine Ponoš. Samo se javite. Hvala. Ako vas ovo smara, vi idite, gospodine, idite u kafanu gde želite da budete, ali nemojte nas da mučite. Hajde. Mogu? Gospodine Vulin, vi ste imali juče primedbu na to što je zapisano u tim depešama i po svemu sudeći vi verujete gospodinu Poltu, meni je to drago. Vi ste imali primedbu i observaciju na temu promene stanja svesti. Nije to ta promena svesti, nije to ta svest koju vi imate u vidu. To na što vama pada na pamet, to je ono što vam jako kratko traje, pa morate sutra ponovo da uzmete to što vam menja svest. Znate, to je jedna od stvari koja pravi problem u vašem šefu. Pa je morao da se žali čak i političkim protivnicima kako da s vama izađe na kraj. Znate, nije nepoznato da vi u tom stanju svesti, da ste polupali komandnu tablu na službenom audiju, da ste polupali svoj kabinet. Ali ja nikad nisam govorio o stvarima, ovo nije stvar koja može da vam napravi štetu u porodici, ovo je stvar koja ima veze s vašom profesijom, vašim neprofesionalnim ponašanjem. Dok ste vi, za razliku od toga, dozvolili sebi kao šef BIA da naredite da me maltretiraju zajedno sa porodicom na graničnom prelazu. I da se posle toga hvalite kako ste mi namjestili tu zamku. Na temu uništavanja vojne opreme, evo sad, 2018. godine, zamislite koji je bio ministar odbrane, 29 starih tenkova je prodato na kilo. Na kilo. Znate pošto je bila cena? Od 17.000 do 34.000 dolara jedan tenk. Cena 52 centa na kilogram. I sa objašnjenjem Ministarstva odbrane, na čijem ste vi čelu bili, kaže, stariji su od 40 godina i to ne doprinosi operativnim sposobnostima vojske i neupotrebljivi su. Sljedeća stvar. 2015. ministar je bio čovjek koji trenutno nije tu, ja mu ne zameram ništa zašto je to uradio, ali je uništavao ili prodavao tenkove, konkretno prodavao, za koje vi tvrdite da sam ih ja uništio. Piše, februar 2015. godine, prodaja blizu 480 tenkova i haubica, 220 oklopnih transportera, 1000 protivavionskih topova, 200 haubica, 105 i 155 mm, 5400 ručnih bacača raketa, 1000 protivavionskih topova, 3 radara i... Molim, samo privodite kraj. Evo, privodim kraju. Pa šta ste vi to prodavali ako sam ja to uništio? Ovo je ujedno i odgovor vašim kolegama koji su to pitanje postavili. Reč ima ministar Aleksandar Vulin, izvolite. Znate kako, nije mogao ni NATO, ni vi da uništite baš sve što koliko je vojska imala. Ja znam da ste se trudili, pa ću vas podsjetiti. Dakle, 2006. godine vi zatičete 700 tenkova, 90 helikoptera, 850 oklopnih transportera, 140.000 komada pešadijskog naoružanja, 1800 komada artiljerijsko-raketnog naoružanja. Kada vas konačno oteraju, a oteraju vas vaši, otera vas Šutanovac, otera vas zbog vaših unutrašnjih sukoba sa obrazloženjem, hteli ste da napravite vojsku da bude policija. To citiram vaše. To je vaša demokratska stranka koja vas je tu i postavila i brzometno vas unapredila 6 puta više nego jednog heroja u istoriji srpske armije. Dakle, kad su vas konačno skinuli, ostavili ste posle 700 tenkova, 220 tenkova, 45 helikoptera, 500 transportera, 70.000 komada pešadijskog naoružanja, 290 komada artiljerijsko-raketnog oružja. Dakle, i kada neko posle proda 10 ili 15 neispravnih tenkova, 12 godina kasnije, vi se usuđujete da to nekom prebacite. Te tenkove koje ste vi uništili, te tenkove koje ste uništili, a niste kupili ni jedan, a mi radimo i modernizaciju tenkova, samo da znate. I ne samo modernizaciju tenkova, nego smo podigli vojsku na nivo na kojem bi svaka evropska vojska bila ponosna na takvu vojsku. Vi to naravno niste radili, nego ste je smanjivali, kao što ste rekli. Dakle, ti tenkovi koje ste uništili, Izrael je od 55-ica napravio, od zarobljenih 55-ica, egipatskih još, napravio na njihovoj platformi tenkove koji služe za izvlačenje drugih tenkova, sanitetska vozila, napravio uporišne tačke. Samo vama ne odgovaraju, samo vama nisu trebali. Korištene su u Siriji, koriste ih i danas u Ukrajini.
ali vi ste sve to temelj, vi ste sve to vrlo temeljno uništili, nego da ja vas pitam konačno, vi meni odgovorite na jednu vrlo jednostavnu stvar. Jeste vi za to da Srbija uđe u NATO pakt ili niste? To kaže gospodin Pol. To ovo da li vas voli, da li vas ne voli, ogovaranja sitna, baš me briga. Ne treba da vam govorim kad ste bili u COVID bolnici, šta ste radili. Ne treba da vam govorim koliko ste se žalili i tražili da vi kao general morate da imate poseban apartman, da nećete sa ostalima da budete u COVID bolnici. U istom trenutku kada je sa vama u COVID bolnici bio general Stojković, koga nikog nije ni prepoznao, jer nije se pozvao na to da je general. A vi jeste, ako ćete već da pričate o takvim stvarima. Dakle, gospodine Ponoš, niko od vas ne traži ništa nego da kažete jednostavnu istinu. Je li ste za NATO pakt ili niste? Da li ste za to da Srbija postane član NATO pakta ili niste? I ništa više ne morate mi odgovarati, sve Amerikanci lažu, jeste li za NATO pakt ili niste? I tačka. Dobro, okej. Okay. Narodni poslanik Zdravko Ponoš ima pravo na repliku i završavamo ovim i vraćamo se, pokušat ćemo na dnevni red ove sednice. Hvala. Najprije oko te korone. Znate, ja sam bio na sajmu smešten u jedan od onih boksova sa 8 ležajeva zajedno sa suprugom. Ona je bila jedina ženska osoba u tom boksu. Tako je to neko naredio da imamo taj tretman. Mi smo to odradili bez problema i sve je bilo u redu. Ozdravili smo, hvala Bogu, i nikakav problem nema. Džaba ste vi tražili moje zdravstvene kartone, u njima nema ništa kompromitujuće za razliku od vaših. Nešto vam loše ide ta računica. Kažete da kad sam ja došao u generalštab da je bilo 700 tenkova, da je iza mene ostalo 220, a ja sam vam pročitao da ste vi nudili na prodaju 480. Pa šta vam tu nedostaje onda? Znate valjda da zbrajate do 700. U čemu je problem? Nešto vam to ne ide dobro. I znate, vi sad ovde se predstavljate kao poznavalac vojne problematike, a vi ste pobegli od služenja vojnog roka sa svojom generacijom. Da bi kao ministar odbrane otišli dve nedelje da služite vojsku i sad se proglašavate stručnjakom za vojnu tematiku. Pa našto to liči, kako vas nije sramota? I konačno da vam odgovorim, ja nisam za ulazak Srbije u NATO. Šta vam tu nije jasno? Čitajte malo, sve piše. Znate, da ste išli u školu normalno, da niste morali da pobjegnete iz svog rodnog grada, da studirate u nekom drugom. Nešto bi znali u životu. I ne samo vi, nego i vaš šef vlade. Pa ne možete da završite školu u svom mestu, morate da bežite. Ja sam otišao iz Mogu Lubića jer je tamo bila samo osnovna škola. Pa sam stigao do Londona. Vi ste iz Novog Sada morali da bežite ili u Bački Petrovac ili u Kragujevac. Sram vas bilo. Reč ima ministar Aleksandar Vulin i ja vas molim da završavamo ovo. Molim vas. Znate kako, evo, drago me, sad će gospodin Polt, sad će morati da se objašnja gospodinu Hilu šta je mislio, da je ovo bilo žar borbe, nije NATO pakt, jeste, u stvari biće, vidjet ćete kako će to biti. Znate kako, dakle, moj medicinski karton može svakom da dođe na upravu. Ja sam se dva puta žalio Vojno-medicinskoj akademiji zato što nisam mogao da služim vojsku. I to postoji, dakle, i to postoji u papirima. Dva puta sa 18 godina, nažalost, imao sam dioptriju, nažalost preko 7, dogurao sam dioptriju od plus 20, imao sam 4 operacije očiju, sad hvala Bogu vidim, sigurno vam je drago zbog toga i mogu da vas vidim kakvi ste. Ali znate šta, ajde da kažem ovako, u redu, ja sam civil, ja sam najgori, ja nisam ni morao da služim vojsku, ali vi gospodine generale ste morali da provedete čitav vaš vojni rok u ratu. Vi, gospodine generale, niste morali da doktorirate u Beogradu iz Knina, nego ste trebali da budete u Kninu. Kako vi objašnjavate što ste nosili uniformu, a niste proveli godine u ratu, nego ste se usavršavali ovde? Kako vi objašnjavate? Gde vam je ratno iskustvo? Što niste bili od 1991. do 1999. Evo, ja sam najgori. A gde ste vi svih ovih godina? Što niste ratovali, generale? Vama je to bila dužnost.
školovali smo vas samo za to i ni za šta drugo, da ratujete, ne da se usavršavate, da ratujete, gospodine generale. Niste ratovali, niste ratovali. Od 91. do 99. niste ratovali. Dakle, što se mene tiče, moj medicinski karton i vaš kad god hoćete, ali od 91. do 99. vi niste ratovali, a bili ste dužni da ratujete. Svi mi civili. Neko je mogao, neko nije mogao, ali vi ste morali i niste. Hvala. Dakle, ajmo sada dalje. Đorđe Komlenski ima reč, izvolite. Zahvaljujem, predsedniče Skupštine, gospođo Brnabić. Pa ja sam se juče pitao da li je to što neko dok je govorio o deklaraciji koja je na dnevnom redu drži ruku u džepu pitanje medicinskog kartona ili toga što mu nije ušiven džep. Kako god, vidjet ćemo ako bude se iznao taj medicinski karton, da li tu i postoje opravdavajući razlozi ili umeđu vremenu neko ušio postavu od džepa, pa danas ruke više nisu od džepa. Takav čovek da govori o pristojnosti i vaspitanju mogu da završi gospoda Boga, da završi sve moguće fakultete na zemaljskoj kugli, ali njegovo vaspitanje da u ovom domu juče govori, a drži ruku od džepu, govori ili o tome da treba stalno da nosi iglu i konačno vojska radi, ili treba da proveri svoj medicinski karton. Hvala. Dobro, hvala. Nastavljamo dalje po dnevnom redu. Reč ima Radomir Lazović, izvolite. Hvala, predsedavajuća. Pa da se pridružim na kratko samo ovoj diskusiji i da, eto, pošto Zeleno-levi front nikada nije bio nikakva prethodna vlast, pa da se pridružim kritikama te prethodne vlasti. Evo, gospodo iz prethodne vlasti, ja vam zameram to što niste imali više snage da ovakve ljude poput gospodina koji je govorio pre mene ili gospode iz SPS-a zaista pošaljete u političku istoriju da nam se ovo ne bi dešavalo. Da, zameram vam. Šteta je što danas slušamo od njih ko je trebao da ratuje i gde je bio dok je njihov šef, ultimativni vladar Srbije, birao zavese dok se ovde ratovalo u stanu koji je dobio od države. Mnogo ste se osilili, gospodo, da na taj način pričate pred građanima Srbije i to zameram i građanima Srbije i sebi i svima nama što ste tu gde jeste. Ali, da se vratimo na dnevni red, bit će prilike da se ovime vratimo kasnije. Dakle, danas je na dnevnom redu jedna, kako kažu, svesrpska deklaracija. Ja bih rekao da je to pre jedna sverežimska deklaracija koja bi kao kod građana trebalo da probudi ideju da se tobož vlade Republike Srpske i Srbije bave nekim nacionalnim interesima Srba, osim što se bave da narod iscede koliko god mogu i na njegovoj muci zgrnu što više novca za sebe, a posebno kroz nove megalomanske, prevarantske projekte poput EXPA i pripadajućeg mu nacionalnog stadiona. Jasno je svima da je ova deklaracija nacionalistički pamflet, tekst koji služi kao povod da nam se režim još jednom predstavi kao spasilac Srba od nekih imaginarnih neprijatelja, ali zapravo uglavnom ti neprijatelji su oni unutrašnji, nepodobni kritičari vlasti koje će još jednom optužiti, a već su evo krenuli, ako se ne podrži ova sverežimska deklaracija, onda ste vi izdajnici, mrzite Srbe, mrzite Republiku Srpsku, strani ste plaćenici i sve ono što dolazi u tom stilu. A gospodo, koji nas je to veliki neprijatelj srpstva sprečio da u porodilištima imamo klime, nego moraju oni patriotski ventilatori da se nose, da pomognu? Koje su se to velike sile udružile da nema pijaće vode u pola Vojvodine, da se fekalije izlivaju u reke, da se u 21. veku nema kanalizacija u trećini glavnog grada i u pola Srbije, da se u školama širi nasilje,
da se na specijalističke preglede čeka mesecima, jer su to neki spoljni neprijatelji zaustavili veliki motor napretka Srbije, Srpsku naprednu stranku, ili možda vi za 12 godina, bre, ne možete da uradite najosnovnije. Donose, zamislite građani, donose sve srpsku deklaraciju, a ne mogu ljudima da reše kanalizaciju. 12 godina, koliko je potrebno, bre? Donosite deklaraciju da sakrujete što smo se zadužili još par milijardi samo na ovoj sednici, a da će taj novac opet naći put do sve režimskih, sve patriotskih, sve prevarantskih džepova u kojima završavao i do sada. Kažu ovde građani, kažu treba nam sloga, treba jedinstvo, treba sabornost. Pa evo, dugo u našem narodu, u našem društvu, dugo nije bilo ovakve sloge i takvog jedinstva kao što postoji sada u otporu iskopavanju litijuma. Prema istraživanju javnog mnjenja, oko 55% ljudi se protivi iskopavanju Rio Tinta. E, tu leži problem. Tu su i mnogi vaši glasači, ali vi umesto da čujete narod, vi pokrećete kampanju da taj otpor slomite. Rio Tinto će da promoviše projekat, da prave liste podobnih analitičara za medije, a vi ćete da hapsite i targetirate aktiviste i meštane pogođenog područja. A više puta pomenuti Ivica Dačić ovde juče, i meni je žao što nije tu, voleo bih da čujem neke odgovore. Hvali se čovek juče da će da hapsi ako dođe do blokada. E pa, gospodo, rekao bih gospodine Dačiću, ali nije tu, gospodo iz SPS-a, jel znate šta vaš program kaže o ovoj temi? I ne, nije mi bilo teško da se spremim za ovu sednicu i da proverim šta program ove organizacije od 34 godine kaže o temi ekološkoj. Kaže, podržavat ćemo aktivnosti ekoloških pokreta i nevladinih organizacija za rešavanje ekoloških problema. Zamislite, ovo je citat. Pa gde ste? Kako ćete to da pomažete ekološkim pokretima? Tako što ćete da ih hapsite? Da nije možda SNS ekološki pokret kome treba vaša pomoć, pa da uskočite vi kad zagusti da pohapsite aktiviste? Jeste to? Zato vam to služi ovaj program? Branite svoj program, ustanite, recite nam otkud to sad. Kako vi podržavate ekološke aktiviste? Objasnite ljudima. Ali ima ovde jedan poslanik vlasti i direktor Srbija šuma Igor Braunović iz SPS-a, koji izgleda shvatio ozbiljno ovaj program, pa se javno izjasnio da je protiv iskopavanja litijuma i čak čovek pozvao, pazite, socijalista, pozvao na litije protiv litijuma. Dobro, on jeste specifičan socijalista koji gradi spomenike Draži Mihajloviću, ali ima valjda čovek pravo na mišljenje. I zato nam je on dobar primer ovde. Šta se desi? On je morao kao primer da posluži. Šta se desi ako ima neko drugačije mišljenje? Skoče jastrebovi SNS-a da mu traže ostavke, da ga prekore, da mu ne daju da slučajno ne povuče neku lavinu ljudi koji možda ne misle svi isto kao SNS što misli. Uostalom, ovo što ja govorim potvrđuje i to istraživanje. Možemo da ga sporimo, ajde da uradimo još jedno, ajde da uradimo još pet, svi će pokazati da nikad nije bilo većeg jedinstva i sabornosti oko neke teme kao oko iskopavanja litijuma. Ljudi to ne žele i zato ima ovaj strah kod SNS-a, ovo lagano pripremanje ove cele situacije, kampanje. Zašto ste sakrili narodnu inicijativu za zabranu iskopavanja litijuma? Gde je? Mi smo se detaljno bavili. Evo, moj kolega Robert Kozma je juče postavio 7 pitanja koje bi u svakom koraku koje ta inicijativa trebalo da provede u ovoj skupštini. Evo je ministarka danas koja se hvalila da sakriva dokumenta kad je bila predsednica odbora prošli put. Nisam vas spomenuo, džabe se vatate za mikrofon. Zato je strah od ove narodne inicijative da se o njoj govori ovde u Narodnoj skupštini. Mogao bi neko preko RTS-a koji ničemu drugome ne služi nego kao vaše propagandno glasilo da čuje šta su to razlozi zbog kojih građani imaju opravdani strah. Imaju opravdani strah i zbog zagađenja, imaju opravdani strah i zbog toga što bi to zagađenje trebalo vi da kontrolišete. Ljudi koji ne mogu kanalizaciju
da naprave u 21. veku, kojim automobili propadaju kroz ulice u glavnom gradu, kojim se autobusi svake nedelje pale, gore, otpadaju točkovi, ubijaju ljude po ulicama, treba danas da kontrolišu jednu ovako veliku multinacionalnu kompaniju u jednom ovako visokorizičnom projektu za koje vi tvrdite bit će sve u redu. Pa ne ide. Normalno je da vam ljudi ne veruju. Zato donosite sve režimske deklaracije, ne bi li se sakrili od toga šta narod misli dok se zadužujete, dok te pare kad se zadužite stavljate u svoje patriotske džepove. Zeleno-levi front traži da se organizuje posebna sednica Narodne skupštine, ne ovih 60 tačaka u jednoj, što ste obećali da nećete raditi, nemojte da pričate dok govorim, predsedavajuća, slušajte šta vam govorim. Obećali ste da nećete ovo raditi i opet radite. Mi smo podneli krivične prijave protiv Ivice Dačića, prethodnog predsednika Narodne skupštine, protiv Vladimira Orlića. Ja se nadam da ne moramo protiv vas. Ajde stavite na dnevni red narodnu inicijativu. A imam pitanje za gospodina Dačića. Neka nam on objasni šta se desilo. Orlić je rekao svoje. Da čujemo njega gde je nestala inicijativa koju je on primio. Ali da se vratimo na sve režimsku deklaraciju i da se još sa nečim složim sa vlastima, da, interes srpskog naroda, građana Srbije, Srbije kao države i ovih ljudi u regionu i svuda gde žive, posebno ovih u dijaspori što su pobegli od vas i vaše vlasti, jeste ugrožen. Zeleno-levi front će pripremiti svoju deklaraciju o ugroženim interesima naših građana koja će se baviti pre svega socijalnim i ekonomskim pravima ljudi da žive u dostojanstvenoj društvu, da žive u društvu u kome ih ne truje vazduh, u kome voda nije zagađena, u kome zemljište nije zagađeno, u kojem imamo zdravu hranu i vrlo rado ćemo vam to predstaviti uskoro. A vi, pošto nemate odgovore na ova pitanja, vi nemate odgovore na loš život građana koji se urušava, na cene koje rastu, na minimalac koji ne može da dostigne minimalnu zaradu, odnosno minimalna zarada koja ne može minimalnu potrošačku korpu i prosečna potrošačka korpa je veća od od prosečne zarade. Dakle, ljudi, jesu ugroženi interesi građana Srbije, pre svega socioekonomski, ugroženi su vašom vlašću, 12 godina ne možete najosnovnije stvari da završite, ne treba vama, a nama, nažalost, sa vama, svesrpska deklaracija, nego rešavanje za kanalizaciju. Hvala. Dobro, reč ima narodni poslanik Milenko Jovanov. Dobro, zanimljivo je ovo bilo, u svakom slučaju nije bilo duhovito, ali je bilo smešno. Dakle, što se tiče toga ko je strani plaćenik i zašto, pa nije strani plaćenik neko zato što mi to kažemo, nego zato što ga plaća Hakija Bazi. Dakle, to je tako. Dakle, neko je strani plaćenik zato što ga plaća Hakija Bazi. Drugo, jako mi je važno da podcrtam građanima jednu važnu rečenicu, ključnu u svojoj ovoj papazjaniji koju ste malo čas imali prilike da čujete. A to je, suština kad se sve svede na ono što je rečeno, nije problem litijum, nego je problem vlast. Ova vlast je nesposobna, ne ume da eksploatiše i organizuje eksploataciju litijuma i zato treba da bude njegova vlast koja će biti sposobna da organizuje eksploataciju litijuma. Ali će eksploatacije litijuma, kao što čujete, dragi građani, biti. Sad, da li će to raditi ova vlast ili njegova vlast, ali će toga biti. I on i u jednom trenutku nije rekao da toga neće biti, nego da ova vlast to nije u stanju da organizuje. I sad dolazimo do onoga što je suština. Ovi ljudi su bili protiv izgradnje puteva, izgradnje pruga, ovaj čovek se tuko s policijom na nasipima, ovaj čovek je ometao izgradnju mosta u Novom Sadu, oni su protiv izgradnje brzih saobraćajnica i najzad oni su bili žestoko protiv izgradnje hrama Srpske pravoslavne crkve u Novom Sadu, zajedno s ovim lažnim patriotama, dakle, posvećenu velikomučenicima stradalim u raciji u Novom Sadu. Dakle, oni su protiv svega, pa su i protiv litijuma. Ali ja sad vas, dragi građani, želim nešto drugo da pitam. Da li je moguće
da ekološko zagađenje zahvati samo deo populacije, da li je moguće da otrovana voda i otrovan vazduh truju samo one koji su protiv vlasti ili će trovati i našu decu? Pa ako će trovati sve, a složit ćete se da će trovati sve, pa nismo ovaj valjda nenormalni da trujemo i svoju i njihovu decu i celu zemlju. Prema tome, sve što pričaju je brutalna laž. Brutalna laž, jer to o čemu govore je samo pokušaj da se ponovo okupe oko neke teme, kao što su se okupili oko ubijene dece prošle godine, kada smo iste ove tirade od istog ovog čoveka slušali skoro mesec dana. Dakle, njima je potrebna tema na kojoj će pokušati da kažu, e, okupili smo se zato što smo protiv vlasti, to je sada tema litijuma, prošle godine je bila, nažalost, nešto drugo, sledeće godine će biti nešto treće i to vam je to. Neće biti eksploatacije litijuma, i time želim da završim, dakle, neće biti eksploatacije litijuma ukoliko ne bude u potpunosti zaštićena životna sredina i život građana u Srbiji. Tačka. Hvala. Reč ima Snežana Paunović, izvolite. Hvala, predsednice. Elementarna karakteristika je da kad ne verujete sebi u ono što govorite, vi vičete da biste ubedili sve nas. Osim te traume koju zaista vučem kad se ovaj kolega javi, zbog tog tona koji je neprikladan sasvim, uradili ste jednu pametnu stvar, a to je pročitali deo programa Socijalističke partije Srbije i potpuno ste u pravu. Ali, tamo ne piše da ćemo podržati svaku kvazi-ekološku grupaciju. Tamo piše da ćemo se odgovorno odnositi prema ekologiji. To što ste vi očekivali, da imate podršku socijalista za ovu papazjaniju koju sprovodite, to je, nažalost, nešto što je bez osnova. Sa druge strane, citirali ste ovde, ili bar probali, da protumačite Igora Braunovića, opet nadajući se da bi mogao da bude podrška za te vaše sumanute ideje. Da ste pametno slušali šta je rekao, ili bar precizno, shvatili biste da je govorio na onoj liniji koja je državna, da nije promenio svoj stav, nego ste ga samo tumačili kako vam je odgovaralo. Sa treće strane, ja to horsko dobacivanje čak i da hoću ne mogu da čujem, a nešto neću. Nisam vam dobacila ni jednom dok ste urlali po ovoj sali objašnjavajući kako su socijalisti trebali da budu poslati u istoriju, gospodine, uvaženi kolega. Kad bi ljudi poput vas u Srbiji mogli bilo koga da pošalju u istoriju, naša bi istorija bila tužna. Tu sreću niti ste imali, niti je imate danas, niti ćete imati u perspektivi. Što se mene tiče, bilo bi pametnije da proverite kako vam stoji rejting. Neće vam oko toga pomoći ovo urlanje u parlamentu Srbije. Probajte da imate ideje. Ostavite se jeftinih optužbi na koje u svakom trenutku možemo da odgovorimo. I dajte da malo nekad bar pričate o dnevnom redu, pa ćemo o litijumu kada on bude i definitivno tačka dnevnog reda. Žao mi je što trošim vreme građana Srbije da odgovorim na nebuloze. A šta ću kad su optužbe sadržane upravo u tome? Hvala vam. Hvala. Gospodin Lutovac, jeste poslovnik, jel? Izvolite. Član 104 stav 2. Znači, pomenuta je Demokratska stranka u negativnom kontekstu, imam pravo na repliku. I samo hoću da kažem da ministar redovno prelazi crtu u komunikaciji i mislim da bi za sve bilo bolje da on ne preskače crtu. Da li želite da se izjasnimo u danu za glasanje? A javili ste se kao povreda poslovnika da kažete da imate pravo na repliku, pa da ste se javili za repliku, ja bih vam dala repliku. Ne znam što ste se javili po povredi poslovnika. A kad vam nisam dala? Hajde, dobro, nema veze. Ja sam kriv. Ja sam prilazujući. Do. Ajde. Samo polako. Jelena Žarić Kovačević, izvolite.
Hvala vam, predsednice Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici. Ja sam se, evo, i ovoga puta javila da vas demantujem, kao što sam se mnogo puta javila kao predsednik Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Prosto je neverovatno da iz godine u godinu toliko možete da lažete. Iz mandata u mandat da toliko možete da lažete. Da li stvarno mislite, što pričate sad sa drugim kolegom dok vam ja odgovaram na pitanje? Budite kulturni malo, budite vaspitani. Pokažite da poštujete ovaj dom. Kao što sam ja pokazala da ga poštujem svaki put kad sam sa onog mesta dok sam bila narodni poslanik i predsednik odbora vama objašnjavala da samo 4 člana poslovnika o radu Narodne skupštine se odnose na rad Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. I dobit ćete odgovore i od mene kao ministra državne uprave i lokalne samouprave, ali nemojte izmišljati, nemojte pričati narodu da sam ja priznala da sam sakrila potpise. Svi ste bili prisutni na sednici Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo kad smo o tome razgovarali. I ja sam rekla potpisi nisu u Odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Nisam rekla da sam ih sakrila, niti sam ih sakrila, niti sam ih videla. I tako sam vam i odgovorila. Šta smo radili? Zajedno smo radili na tome. Dakle, budite fair. Budite fair, pa kažite onako kako je bilo. Nemojte izmišljati i tražiti jeftine neke političke poene na lažima koje ovde servirate građanima Srbije. Treba da vas bude sramota. Treba da vas bude sramota za svaku sednicu tog Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo na kojoj ste bili, koja je na svim kanalima i mrežama i može da je vidi svaki građanin Srbije. Za svaku laž treba da vas je sramota. I za te krivične prijave koje niste pustili samo Dačiću i Orliću, nego i Odaloviću i meni i Srđanu Smiljaniću. I šta je bilo? U stvari vi ne znate šta hoćete. U stvari vi ne znate zašto je nadležan Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo. U stvari će biti da je to. A ovde građanima Srbije servirate nešto drugo. Ovde pričate kako vam je neko nešto uradio namerno. Stalno ta neka paranoja da su poslanici vlasti, ne znam šta uradili poslanicima opozicije. A onda dođete na Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo i kroz 4 člana ne znate da kažete ni šta hoćete. I danas dođete na sednicu i ponovo servirate laži da biste skupljali jeftine političke poene. Treba da vas bude sramota. A odgovore na pitanja ćete dobiti na poslanička pitanja koja ste poslali i naravno da ćete ponovo dobiti super i naravno da ćete ponovo dobiti instrukcije kako da razumete poslovnik. Hvala. Povreda poslovnika, Đorđe Stanković, izvolite. Hvala predsedavajuća. Mislim da smo opet skrenuli sa teme član 106, reklamiram povredu poslovnika i mislim da je u ovom slučaju ministarka skrenula sa teme, moram da između ostalog kažem da bi trebalo malo bolje rečnik da ima, mislim da predstavlja Niš, pa bi u tom slučaju trebali da imate i to u vidu, ali da, imam samo sugestiju, s obzirom da poverenje između institucije i građana ne postoji, naročito između nas koji predstavljamo opozicijsko biračko telo, mislim da treba da imate u vidu da posle krađe izbora u Nišu niko ne veruje u ono što pričate. Hvala puno. Izvolite, gospodine Lazoviću, replika, izvolite. Hvala, predsedavajuća. Odgovor ministarki, ne znam o čemu pričate, mi nismo imali, ja nisam bio član tog odbora, ali bi bilo lepo, pustite mene, nije to važno, dajte vi kutije sa potpisima, nađite ih koji je sakrio, pa da taj odgovara ako niste vi, a da, podneli smo i protiv vas krivičnu prijavu. Što se tiče prethodnog govornika, koji je govorio o litijumu, pogrešan ste govor učitali, pogrešno su vas premili, nije taj govor za nas, to je za neke druge, mi se zalažemo za zabranu, zato istražimo da narodna inicijativa dođe na dnevni red, zato što je podržavamo i želimo da ona bude usvojena, zabrana iskopavanja litijuma u Srbiji. Druga stvar, jedna važnu stvar ste repitali, da li će trovati ovo zagađenje i vašu decu? Pa hoće. I tu leži glavna tragedija svega ovoga. Neki od vas su svoju decu sklonili u inostranstvo, u preskupe škole koje su platili građani Srbije zato što su, dok su bili u prilici ili još uvek, taj novac iz javnih sredstava stavili u svoje džepove, pa imaju sad tu privilegiju da im se deca školuju u najskupljim školama u inostranstvu. Većina čak i vas to nije uradila. I to je glavna tragedija ovoga. I sad, obratite pažnju, ovo je važno.
To razumeju i oni ljudi koji iz nekog razloga misle da SNS radi nešto dobro za ovu zemlju. Oni vide da kad udahnu vazduh, u mnogim našim gradovima je on jedan od najgorih u Evropi ili svetu. I pitaju se, ako se to dešava našoj deci, možda onda ta SNS i nije baš tako dobar. I tu je vaš strah leži. Zato što ne možete svojim glasačima da objasnite zašto bre ljudi da trujemo naše prirodna bogatstva da bi zaradio neko drugi, da bi se stvorilo bogatstvo negde drugde. Ne treba da žrtvujemo ono što imamo zbog nečega drugog, nekoga drugoga, nečijeg profita. Ali vi taj profit stavljate sebi u džepove. E, to je tragedija. Svi udišemo taj zatrovani vazduh, sve će nas trovati ta zatrovana zemlja, sve će nas trovati te zatrovane reke. I tu je tragedija vašeg postojanja. Najveća tragedija ovde je što svi mislimo da smo eksperti opšteg ranga. To je najveća tragedija. Primedba kao predsednice Narodne skupštine, kad smo već od toga, pa ima potrebe za tim, a da li ima ili nema, ipak odlučujem ja. To je tragedija, da. Tragedija je što svi mislimo da smo eksperti opštih poslova. Izvolite, Milenko Jovanov. Poštovani građani, čuli ste sada tu genijalnu konstrukciju. Dakle, neko je sklonio decu u inostranstvo i zato može da zatruje svu drugu decu, jer su njegova deca u inostranstvu. A to što će on sam da ostane u toj zemlji i sebe da truje, to nema veze. To već nisu uspeli da izračunaju. Dakle, samo pogledajte da li vam je logično, i sam je to čovek rekao, da svi mi ovde koji sedimo, potpuno hladno, hladne glave, bez imalo i trunke razmišljanja, želimo da trujemo sopstvenu decu onako kako je kolega malo pregovorio. Da li biste vi, poštovani građani, trovali svoju decu? Pa ako ne biste, zašto mislite da to mi radimo? Zašto mislite da bi to iko radio? Naravno da ne bi. Ali ovde imate, kao što je predsednica rekla, eksperta opšte prakse, čoveka koji 24 godine studira, koji nije uspeo ni ono što je upisao da završi, ali je ekspert, da mu sad date periodni sistem elemenata, ne bi znao gde da traži litijum, ali zato zna sve o litijumu i zna sve o svemu. I da ne treba crkva u Novom Sadu, i da Novom Sadu ne treba most, i tako dalje. Kad smo kod kvaliteta vazduha, pa ajde da pogledamo taj kvalitet vazduha. Evo u ovom trenutku, u momentu da govorim, Beograd Ovča dobar, Beograd Zemun odličan, Beograd Despota Stefana dobar, Beograd Obrenovac odličan, Beograd Obrenovac Ušće dobar, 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 dobar. I šta sad? Evo, poštovani građani, otiđite sami na Google, ukucajte kvalitet vazduha Beograd, vidite sami koliko čovek govori istinu. Pogledajte sami koliko govori istinu. Nemojte slušati mene, nemojte slušati nas. Toliko koliko govori neistine o kvalitetu vazduha, toliko govori neistine i o litijumu. I ponovo vam kažem, poštovani građani, i to je jako važno da zapamtite, bude li bilo kakvog neopasnosti, pretnje za opasnost, bude li bilo kakve nedoumice da li će izazvati ili neće izazvati opasnost rudarenje litijuma u ovoj zemlji, neće ga biti. Neće ga biti, tačka. Makoliko oni se trudili da na toj temi izgrade sebi nekakvu podršku i politički program. Ako ne bude bilo sve po ekološkim pravilima, potpuno bezbedno za vašu decu i za svu decu ove zemlje, rudarenja litijuma neće biti, tačka. Hvala. Po poslovniku, Jelena Milošević, izvolite. Član 27. Gospođo Brnabić, ja vas molim da ne dozvolite ministrima da vređaju narodne poslanike i da koriste neprimerene reči. Ovde ima mnogo ministara, pa do sad nešto nisam primetila da je retorika bila oštrija. Koliko sam primetila, čak se ni vladajućoj većini nije dopao način na koji je neko ovde prisutan od ministara pokušao da se odbrani. Razumem da se neko brani, postoji način da se to radi, postoji pristojan način da se ne koriste reči poput lažete, primera radi ne govorite istinu, pa vas molim da na to obratite pažnju u buduće.
a sa druge strane razumem da je teško da se iz cipela Twitter bota uđe u ministarske, ali zaista vas molim da održimo nivo pristojnosti. Hvala. Hvala. Slažem se. Da pokušamo to svi. Da li želite da se izjasnim u danu za glasanje? Ok. Gospodin Lazoviću, niste pomenuti. Odgovoreno je na ono što ste vi pomenuli kao temu. Samo je odgovoreno i niste pomenuti. I ta debata bukvalno može da traje čitave godine na taj način. Dakle, i poslovnik je u tome jasan. Potpuno jasan. Za nešto ste optužili poslaničku grupu, odnosno Srpsku naprednu stranku. Šef poslaničke grupe vam je odgovorio. Nije vas pomenuo. Zato što je odgovarao na ono što ste vi optužili. Dakle, ja zaista uz svu najbolju volju, uz svu tolerantnost, uz svu fleksibilnost, hajde stvarno da ne pravimo od ovog cirkusa. U redu. Idemo, reč ima ministar bez portfelja, Đorđe Milićević. Izvolite. Zahvaljujem, uvažena predsednice, dame i gospodo narodni poslanici. Najveća tragedija, i trudiću se da ne koristim vokabular na koji je ukazan, ali sam ga čuo sa leve strane, i lopovi, i pokrali ste. I... Zahvaljujem, ako dozvolite da nastavim. Dakle, tragedija je u tome što neko pomisli da na ovakav način, tako što će imati povišen ton, tako što će pretiti prstom, tako što će predstavljati sebe kao stručnjaka, kao ozbiljnog analitičara, kao lekara opšte prakse, da se izrazim, i biti samo na platformi protiv, doći do političkih poena. I pri tome stalno pozivati politička prošlost, politička istorija, a nikako ne shvatiti da se demokratija u Srbiji jedino ostvaruje na izborima. Na izborima dobijete glas da li vam neko veruje ili ne. Na izborima ne možete da, zahvaljujem gospodine Đukanoviću, na izborima ne možete da varate. Na izborima građani glasaju. Na izborima, a vi ste meni uvek bili beskrajno duhoviti i beskrajna ste mi inspiracija. Ali na izborima glasate za program, na izborima glasate za rezultate, na izborima glasate za platformu, na izborima građani podržavaju sve ono što vi nemate. Dakle, platforma kada ste protiv a priori i samo protiv, a pri tome ne nudite apsolutno nikakvu alternativu, nemate nikada podršku za to. Znate šta je još veća tragedija? Reći ću vam. Najveća tragedija je u tome što bi u ovom domu oko jednog pitanja trebao uvek da postoji zajednički imenitelj, a to su nacionalni i državni interesi. Najveća tragedija je to što po pitanju nacionalnih i državnih interesa iz ovog doma se čuje narativ sve srpska, sve kako je nazvano režimska deklaracija. Pa ta sve srpska politička agresija iz Beograda, pa sve režimska deklaracija, pa nadalje, pa implementacija rezolucije koja je ilegalna i sramno usvojena u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, izvinite, ali to je narativ iz Sarajeva i taj narativ je imao samo jedan jasan cilj u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Nije to bio poštovanje civilizacijskih vrednosti. Nije to bilo poštovanje žrtava, jer da je do poštovanja žrtava, toga bi se setili pre 9 godina. Predsednik Republike Srbije otišao u Srebrenicu. Šta se desilo pre 9 godina? Kako definisati ono, a ne kao organizovani linč i pokušaj ubistva? Da li je 9 godina nakon toga neko odgovarao? Da li se neko setio da to pomene, da osudi? Ne, nije. Kao da se nije ni desilo. Dakle, nije ovde reč o civilizacijskim vrednostima, nije ovde reč o poštovanju žrtava i isti narativ, nažalost, danas čujemo u Republičkom parlamentu, Narodne skupštine Republike Srbije. Isti narativ koji ima samo jedan cilj,
ne poštovanje žrtava, ponavljam, već pravno-političke konsekvence koje se žele postići implementacijom rezolucije, sramne, ilegalne rezolucije koja je usvojena u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Šta drugo? Želite civilizacijske vrednosti, reći ću i vama kao i ovima u Sarajevu. Šta ste postigli? Nakon 29 godina obeležit ćete dan u Generalnoj skupštini u Ujedinjenim nacijama. Pa to ste činili sve vreme. Nije to vama cilj. Pravno-političke konsekvence, da nestane Dejtonski mirovni sporazum i da nema Republike Srpske. To je cilj koji se želeo postići usvajanjem rezolucije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Nažalost, taj narativ se danas čuje u Republičkom parlamentu. Deklaracija, pa ja sam tek počeo, polako, ja imam vremena. Dakle, kada je reč o... Zahvaljam. Ma sve je u redu. Deklaracija o kojoj danas govorimo je istorijski važan dokument. Dokument koji definiše ono što jesu nacionalni interesi srpskog naroda u 21. veku. Nešto što nije učinjeno u prethodnom vremenskom periodu. I šta reći protiv? Ako je jasno definisano, da, mir i stabilnost. Ako je jasno rečeno, da, želimo da se borimo za naš narod, da naš narod oseti boljitak od onoga što ćemo činiti i raditi u budućnosti. Da, ekonomija jeste nacionalni interes. Da, možemo mnogo toga zajedno da učinimo i da uradimo. Da, želimo da razgovaramo sa svima ko u Srbiji gleda i sagledava ravnopravnog partnera i ravnopravnog sagovornika. Da, želimo da razgovaramo i sa državama, našim partnerima sa zapada, svidelo se to nekome ili ne. Ali sutra će svi tražiti plate. Sutra će svi tražiti međunarodni status. I da, jedinstvo. Jedinstvo jer u periodu izazova, periodu iskušenja kojima je Srbija izložena, kojima je izložena Republika Srpska, najvažnije je da postoji jedinstvo. Srbija je uvek bila jaka onoliko koliko je jedinstvena. Zato ovaj dokument ima istorijski značaj i istorijsku važnost. I da, tiče se nacionalnih interesa srpskog naroda u 21. veku. Znate, dobro je uvek kada nešto pročitate, kad god, posle dužeg vremenskog perioda dobijete naknadnu pamet, ali je dobro, pročitate, naučite nešto. Naročito ako nešto traje 34 godine. I ne traje zato što vi to želite ili ne želite, već to kažu građani Srbije. I onda nešto naučite iz svega toga. Dobro je kada imate političku ideologiju. I kada ste levičar, i kada ste desničar, a to što je neko socijalista, ne znači da je i socijalista utopista. Dakle, možete vi da spočitavate šta god, ali suština je da uvek budete i da radite u interesu Srbije i u interesu građana Srbije. Kada je reč o... A bit će vremena za istoriju, ja sam daleko od istorije. Ali vi nikako da shvatite prošlost, sadašnjost, budućnost i nikako da pokušate da sagledate da iz onoga što nije bilo dobro izvučete pouke, da afirmišete ono ako je nešto bilo dobro, a ja vidim da ništa nije bilo dobro i da gradite temelje nove budućnosti. Ja sam jako dobro, hvala. Dakle, kada je reč o onome što ste pročitali nakon toliko godina, rekao sam, dobro je da imate političku ideologiju, ali nikada nije dobro da imate jedan radikalni stav i da mislite da se sve može zaustaviti nekakvim blokadama, da ono što jeste interes i što će ostvariti kvantitativni skok u budućnost, što će ostvariti ekonomski rast, što će ostvariti ekonomski napredak, što će omogućiti kontinuitet u povećanju plata i penzija, vi pokušavate da dezavuišete i dok druge države Evropske unije poput Nemačke ulažu u taj projekat, vi želite Srbiju da izolujete, želite Srbiju da distancirate od svega toga i da Srbija nema apsolutno nikakve koristi. Dakle, da, ovde ja ne vidim da je bilo šta netransparentno kada govorimo o projektu koji je pomenut. Sve je veoma transparentno, sve je veoma vidljivo i građani imaju prilike to da sagledaju. Da, zaštita životne, mogu i ja glasno da govorim, ali nije mi manir. Dakle, da, zaštita životne sredine na prvom mestu, o tome govorio predsednik Republike Srbije više puta. Ne verujete stručnjacima u Srbiji, veruju građani Srbije, ali garant za sve ovo će dati i Evropska unija, garant za sve ovo će dati i Nemačka. Konačnu odluku doneće Srbija. I kao što je to rekao predsednik Republike Srbije, uvek u interesu Srbije i uvek u interesu građana Srbije. Naravno, zaštita životne sredine, naravno,
sociološki aspekt na drugom mestu i naravno ekonomija na trećem mestu. I ja shvatam, naravno, kada imate nešto što je prednost, kada imate nešto što će omogućiti ekonomski rast, nije sve tako lako i nije sve tako jednostavno. Postoje različite grupacije ljudi i nemojte da imate dilemu da će i predsednik Republike, i predsednik Vlade, i čitava Vlada, i resorni ministar, ja se izvinjam ministarki, ovo je njen resor i ja ne želim da se mešam, ali moram da kažem. Dakle, naravno da će se razgovarati sa građanima koji žive u Jadru i Rađevini i ja duboko verujem da će oni razumeti suštinu svega onoga što želi da se realizuje. Naravno da će se razgovarati sa onom, rekao bih, drugom grupacijom koja je bila izložena i insinuacijama i određenim notornim lažima, ali o tome će govoriti stručna javnost, o tome će govoriti stručnjaci, a mi ćemo omogućiti da glas stručne javnosti dođe do građana. I naravno, postoji ona treća grupacija na koju, kao što vidite, ja ne želim da trošim energiju, ja ne želim da trošim snagu, jer ja znam jako dobro da... Pa imam vremena, polako. Ja znam jako dobro da kada polazite od toga što gore po Srbiju, to bolje po nas, ne vidim razlog da uđem u bilo kakvu vrstu rasprave. Zahvaljujem, predsednice. Hvala vam. Reč ima predsednik Vlade, Miloš Vučević. Izvolite. Hvala, predsednice Narodne skupštine, poštovani narodni poslanici. Ova deklaracija koja je danas pred vama, odnosno na dnevnom redu, nije nikakav pamflet i nije nikakva fikcija, nego je prava nacionalna deklaracija. I ne mogu kažem sam zadovoljan što vi imate takav odnos prema isto, jer mislim da bi bilo dobro da smo postigli politički, nacionalni, narodni, državni konsenzus i da svi podržemo istu. A brine me kada vi deklaraciju koja se bavi ozbiljnim temama u ozbiljnim vremenima nazivate nacionalistički pamflet. I kada pričate o tome da je ona fikcija i da je to jeftina demagogija, jer to što smo mi pričali o stanju, o srpskom stanju u Srbiji, Republici Srpskoj, stanju i situaciji na Kosovu i Metohiji, opšte pozicije srpskog naroda u regionu, jeste nešto što je demagogija i neki pokrivač ili zastor koji bi trebao sakriti neke druge, naravno, zlurade i loše namere ove vlasti prema sopstvenom narodu i prema sopstvenoj državi. Nažalost, niste u pravu, voleo bi da jeste u kontekstu da se ne dešava ono što nam se dešava. Da nemamo trenutno 300 konačnih rešenja za iseljavanje Srba iz severne Kosovske Mitrovice, iz svojih stanova. Da nemamo pokušaje Albina Kurtija da otvori most između južne i severne Mitrovice. Da nemamo pokušaje, konstantne pokušaje revizije Dejtonskog sporazuma. Pri tome, ta revizija se provodi već godinama unazad, korak po korak, i uvek i isključivo na štetu Republike Srpske. Da nemamo situaciju da se srpskom narodu u regionu ne priznaje prava koje se priznaje svim drugim narodima. Da je ćiriličko pismo i dalje progonjeno i zabranjeno i da se prikazuje nekim državama u regionu kao akt agresije. Da nam se lome nadgrobne ploče. Da vas podsjetim, pre neki dan je slomljen nadgrobni spomenik Šaškoćaninu u Vukovaru. Niste na to reagovali. To vas nije briga. To vas ne interesuje. Pričate o fikcijama. Nažalost, nije fikcija, ovo nam se dešava. I deklaracija ne rešava sva pitanja i sve ove probleme, ali donosi jednu političku podlogu i pre svega institucionalni prilaz i pristup kako moramo da vodimo politiku države, a rekao bi nacionalnu politiku na sve ove okolnosti. A vi pričate o tome da ćete vi da napravite sobstvenu deklaraciju. Ja sam vas molio, pozivao, apelovao prema narodnim poslanicima naše skupštine, naše Srbije, da ovo nije stranačka deklaracija, nego da treba da bude narodna, nacionalna deklaracija. A vi pričate, vi ćete da pravite sobstvenu deklaraciju. Pa to je nešto što samo ide na ruku onima koji ne žele dobro našoj državi, da se delimo po pitanjima po kojima ne bi smeli da se delimo. Što ne znači da ne možemo da imamo iste ideje i trebamo da imamo različite programe, političke ideje, ideologije ako hoćete. Nije problem u tome. Pričate o problemima u zdravstvu. Pa znate šta, do 2012. godine nisu mogle da se pokvare klime. Znate zašto? Pa nije ih ni bilo. Nije ni bilo klima do 2012. A da vam kažem, nije bilo ni ovih kliničkih centara i bolnice i domova zdravlja koje danas imamo.
pokvarila se klima uređaj, desilo se, dešava se, ne samo u Srbiji, desi se. I promptno smo reagovali i otklonili kvar. Promptno smo reagovali, u 48 sati je otklonjen kvar. Desilo se. A što ne kažete šta je urađeno sve u zdravstvu, nego ste se uvatili jedne tehničke situacije da prikažete na Boga da to ništa ne valja. Što niste rekli šta je izgrađeno u periodu kada ovi koji su s vama u koaliciji su vodili državu. S vama u koaliciji i vi time na posredan način prihvatate političku odgovornost za rezultate države u tom periodu. Jer s njima idete u zajedničku političku borbu. Ja vama nisam dobacivao, da vam kažem. I da, vi ne vidite da vaše dobacivanje nema nikakvog efekta, sem što pokazuje vašu nepristojnost. Niste nekog dekoncentrisali, niti je neko bio sprečen da govori. Samo govori o vašoj nepristojnosti i nekulturi. I to je dobro da građani Srbije vide. Sve vreme dobacujete, sve vreme vređate i psujete. Koja god da je tema, vi vređate i psujete. Psovali ste dok je ministar Milićević pričao, imali ste komentar ili gospodin Jovanov. I upravo je Milenko kad je rekao, obmanjujete javnost, svi bi vi kopali litijum. Bi, jer ste dovodili taj isti Rio Tinto. I tad se niste protivili, i tad se niste setili, ponovo da vam kažem, ni Podrinja, ni Rađevine, ni Jadra, ni Drinske bitke, ni druge srpske armije predvođene Stepom Stepanovićem, ništa se toga niste setili. Niste se setili, nego ste pravili priloge kako je to najbolji projekat za razvoj Srbije. Šta, pa kažete šta bi radili fizičko u nas, pa vi ste, pa to je demokratija, bravo. Pa bravo, to je pristojnost. Eto, to je demokratija, ta fizičko nasilje. A vi kažete da se vama preti fizičkim nasiljem, pa vi pretite krivičnim prijavama i da će neko biti uhapšen i progonjen. Sve vreme to pričate. A govorite da se sprovodi nasilje nad vama. Vi sprovodite nasilje. Vi sprovodite u ovom trenutku verbalno, a pretite i fizičkim. I to je najbolja vaša politika. To je vaša najbolja politika. Pa vi ste rekli da imate probleme sa RTS-om. Pa mi imamo veće probleme sa RTS-om. Pa pogledajte jučerašnji prilog iz Dnevnika. Za Dnevnik. Pa vi ste dobili veći prostor nego cela vlast. Potpuno nesra... Pa nemojte ljudi. Pa možemo da vratimo, pa pogledamo RTS-ov Dnevnik juče. Izveštaj iz Skupštine. Pa vama apsolutno ide u prilog. Ljudi, jel vi gledate taj program? Pa što, ne znam gde vi imate primedbe. Ali mi ćutimo iz pristojnosti, javni servis, tako, valjda treba da radi, to je evropski, demokratski. Što vi imate primedbe? Pa vi ste juče imali bolji prilog o izveštaju Skupštine nego što ima opozicija. Apsolutno nesrazmerno većinskoj volji građana Srbije. I dosta bre te priče kako je neko prevario građane. Koliko puta više treba da izađemo na izbore? Izgubite svuda izbore. I u Gornjim i Donjim Nedeljicama, svuda ste izgubili, u Loznici, gde god doćete, u kom kraju Srbije. I uvek su vam pokradeni izbori i kad god izgubite, vi ste pokradeni. Pokrali ste, jeste, pokrali smo, pored svih vas smo pokrali. Onda ste vi zaista sposobni, kad pored svih vas se dešavaju mađioničarske trikovi. Prestanite bre više da obmanjujete ljude. Pa vi se saberite bre, neće vas građani, izgubili ste sve izbore. I pričate stalno nekim obmanom. Sve izbore ste izgubili. Od Subotice do Trgovišta. Sve izbore ste izgubili. Pričate o prevarantskim projektima. Pa šta je prevarantski projekat? Obilaznice oko Kragujevca. Čista Srbija je. Pa pričali ste o kanalizaciji, evo vam Čista Srbija, pa to je projekat koji rešava kanalizaciju. Pa to je 5000 km kanalizacione mreže. Pa to su prečistači otpadnih voda. Pa to su regionalne deponije. Pa kakve pričate o prevarama? A ja znam, vi niste učestvovali u bilo kom segmentu u izvođenju izgradnji jednog metra kanalizacione mreže. Vi pojma nemate ni šta to znači, ni kako ide projekat izgradnje kanalizacione mreže. Zato to tako i pričate. Jel vi ste ekspert i za jadarit, i za rudarenje, i za energetiku, i za ekologiju, i za kanalizaciju, i za nacionalnu deklaraciju. Za sve ste bre ekspert. Samo vas neće građani. I to je jedan mali problem za vas. A Bogu hvala, brana i bedem da Srbija ne ode u stramputicu gde je bilo. Tako da, sve vaše kritike jesu jeftini politički pamfleti.
A kad ću ja da završim, to će odlučiti građani Srbije, ne vi. Jer građani Srbije o tome odlučuju na izborima. Vi kad pričate, mi ćutimo, pristojni smo i slušamo vas šta pričate. A valo i vi mi treba slušate, naučit ćete mnogo toga. Mnogo toga ćete da naučite. Ja još jednom pozivam sve narodne poslanike, bez obzira na stranačku opredeljenost, političke programe, ideologiju, da podržite svesrpsku deklaraciju. Ona je osnov dalje borbe, političke borbe, za opstanak srpskog naroda na ovim prostorima. Opstanak Srbije, opstanak Republike Srpske i tešku borbu za Kosovo i Metohiju, odnosno pre svega Srbe na Kosovo i Metohiju. Sklonite se iz stranačkih uniformi, razmišljajte o odgovornosti prema srpskom narodu, građanima Srbije i prema našoj otadžbini Srbiji. Hvala vam lepo. Dobro. Hvala vam, predsedniče vlade, a narodnom poslaniku Aleksandru Jovanoviću izričem opomenu ponovo. Zato što je da građani znaju kakav je to borac protiv nasilja, dok je predsednik vlade govorio, pretio i obećavao da će mu izvući uši. Eto, to vam je taj nivo diskusije i kako taj čovek predstavlja građane koji su ga birali ovu skupštinu. Tako da vam izričem opomenu i ja vas još jednom molim od srca da poštujete građane, ovaj dom i sve narodne poslanike ovde, bez ikakvog izuzetka, bilo da su vlast ili su opozicija. Zato što vas evo hipotetički pitam, gospodine Jovanoviću, ako bi mogli samo, sad će onda režira i RTS čovek, ako bi mogli samo da zamislite kako bi ovaj dom izgledao, parlament, dom građana, Narodna skupština, ukoliko bi se slučajno svaki narodni poslanik ponašao na način kako se vi ponašate. U redu. Vama nisam dala dozvolu da priđete. Ja vas molim, molim vas, kumim. Ja vas kumim da se... Nisam vam dala dozvolu da priđete. Dobro. A sada vas... Dobro. Sada vam oduzimam reč. Dobro. Jel možete sada da se vratite? Jel sada ovo bio taj performans ili hoćete da se... Vi hoćete da stojite tu? Dobro. Evo, dozvoljavam vas, evo i vama, pošto su pod posebnim okolnostima za posebne narodne poslanike, pošto je ovo, što bi se reklo, equal opportunities parlament, dakle, gde mi dozvoljavamo da svako... E, hvala vam mnogo. Bez obzira, mi ovde zaista poštujemo, bez obzira na sve psihičke probleme, mi ovde poštujemo narodne poslanike, zato što predstavljaju određene građane, tako da, čak vas neću ni isključiti sa sednice. Samo sam vam dala opomenu. Ali je svakako važno, evo pozivam vas još jednom, da pomislite kako bi izgledala ova Narodna skupština da se svi ponašaju onako kao što ste vi ponašate. Izvolite, gospodine Lazović, imate pravo na repliku zato što je neko rekao reč zelena. Eto, toliko tolerantnosti ovog parlamenta. Izvolite. Samo se prijavite, molim. A za vas, gospođo, ne znam ni kako ste se prepoznali. Vi morate... Dobro, ajmo ovako. Pošto se zaista trudim da budem tolerantna preko svake mere, svako od vas mora da mi da neku reč nad kojom imate monopol. I kada se ta reč izgovori, a vi se osjećate prozvano. Važi? Stršljen, evo, na primer. Pa onda vi kažete, evo, hoće, to sam ja. Evo, Lazović je rekao zeleno. I to čak i ima nekog smisla, pa ću mu dati reč. Ali za vas nemam pojma kako da protumačim kako vas je ko pomenuo. Izvolite, gospodin Lazović. Pa, znate šta, ja mislim da je negde opšte prihvaćeno
šta znači politički zeleni, ali s obzirom da ovde imamo i dilemu šta znači levica, ja da odmah kažem da ako se kaže levica da smo to isto mi, pošto nismo sigurno ova lažna koja ne može da zaštiti interese ljudi da žive dobro, tako da odmah stavimo monopoli na to pitanje, pošto da se vi ne zbunjujete, predsedavajuće, da znate. Znači, zeleno, levi front, to vam znači mi ovde što sedimo, nas 10 koji se borimo lavovski za ove naše teme i koji bi da iskoristimo svaki sekund koji možemo da se građanima obratimo i da pošaljemo poruke. Da pohvalim premijera, retko će se to desiti, da pohvalim, što se barem udostojio nekog odgovora. Uglavnom, kad neke pitanja postavimo, onda nas napadaju da smo strani plaćenici, da smo izdajnici, ko nas plaća i tako dalje. Barem ste se udostojili da pokušate nešto da odgovorite, samo to što ste odgovorili ničemu ne služi, jer ne odgovara na suštinu pitanja, nego još jednom vas stavlja u tu situaciju kako se spasila Srba, kako ćete vi sad sa ovom deklaracijom da pokažete nacionalne interese. A kako nikad, kako ti nacionalni veliki interesi nikad, brate, ne zahvate nekoga da dobije kanalizaciju, da dobijemo pijaću vodu, da dobijemo nešto konkretno što bi možda zaista moglo da se shvati interesom građana. Kako se to ne desi, mene samo to nije jasno. I nemojte se hvaliti projektom Čista Srbija. To je projekat koji uvodi staru tehnologiju, zastarelu tehnologiju koju ćemo skupo plaćati, koja će nas koštati milijarde. Ti kilometri kanalizacionih cevi su nepotrebni zato što postoji nova tehnologija koja na drugačiji način tretira otpadne vode, tako da se one tretiraju bliže mestu nastanka, da se onda obrađuju mala postrojenja. Ali nemam sad dovoljno vremena da vam to objasnim, bavit ćemo se time detaljno. Hoću još ovo da vam kažem samo. Ne možemo govoriti o velikim nacionalnim interesima dok nam pola ljudi nema kanalizaciju. Ponavljam vam to još jednom, voleo bih da dođe do građana, jer kada sedite tako samouvereni, spremljeni da nam pričate o ugroženim nacionalnim interesima, do ljudi samo treba da dođe činjenica da pogledaju okruženje u kome žive, da pogledaju da li imaju dovoljno za svakodnevne potrebe i da pogledaju da li imaju najosnovniju infrastrukturu, zato što uglavnom nemaju, a vi ste 12 godina na vlasti. Hvala vam. Ne znam samo sad kako da tretiram narodnog poslanika Ivana Karića, koji je takođe zeleni. Pa sad ne znam, kad neko pomene zeleno, ko se sve osjeća tu za repliku. Isto kao SPS, lažna levica i lažni zeleni, eto vam primjer kako to izgleda. Ma ta, najbolje da vi kažete ko je pravi, a ko je lažni. Pitali ste da objasnim. Najbolje da kažete ko je pravi, ko je lažni. I ako u ovoj sali bilo ko pored zelenog pomene levo, isto vi dobijete. I ako bilo ko u ovoj sali pomene slučajno reč front, isto vi dobijate repliku. Dobro. Šta je teško? Ja, kao što sam vam rekla, ja volim da čujem šta vi kažete, ja volim da narod čuje takođe što imate da kažete, tako da ja se slažem i zeleno, i levi, i front, i sve, vi dobijate repliku. Dobro, ajmo sad ovako, ministar Goran Vesić, izvolite. Slušamo već nekoliko sati kako u Srbiji nema kanalizacije. Slušamo kako nema kanalizacije i kako je neophodno graditi kanalizaciju. Malo pre smo čuli neke neistine o projektu Čista Srbija. Prvo, istine radi želim da kažem, a to manje više se zna, da projekat Čista Srbija, čija je vrednost, investiciona vrednost 3,5 milijardi evra, treba da pokrije 73 jedinice lokalne samouprave na 93 lokacije sa 159 postrojenja za preradu otpadnih voda, od kojih su većina postrojenja mala postrojenja. Ima i onih veliki, kao što je postrojenje u Novom Sadu, koje je ekvivalent za 300.000 stanovnika, i da ukupno oko 2.200.000 ljudi treba da dobije priključak na kanalizaciju. U prvoj fazi projekta, a prva faza projekta je završena preko 70%,
rađene se kanalizacije u 16 na 16 lokacija. Ukupna vrednost prve faze je 336 miliona evra. Gradi se 680 kilometara kanalizacije i gradi se 25 postrojenja za preradu otpadnih voda, uglavnom manjih postrojenja. Pred poslanicama se nalazi zaduženje za drugu fazu, čija je vrednost 216 miliona evra, nadam se da će to odobriti. U drugoj fazi je predviđeno da gradimo kanalizaciju i postrojenje na 9 lokacija, Novi Sad druga faza, Subotica, Inđija, Ada, Doljevac, Ledić, Kušiljevo, to je Svilajnac, Bezdan, i što sad to je Sombor i Ćićevac. Ukupno je pokrivamo sa drugom fazom 50.000 stanovnika. Kad pričamo o tehnologiji, ono što želim da kažem, a kada bi se čitao službeni glasnik i kada bi neko imao samo želju da prati ono što vlada radi, nedavno prošlo jesni promenjena uredba vlade koja je usklađena sa svim evropskim direktivama i uvedena je obaveza da se kod svih postrojenja koje se grade za preradu otpadnih voda, izuzev onih malih postrojenja, da za tim nema potrebe, uvede i tercijalna prerada, koje što inače u skladu sa direktivom Evropske unije. Sa izvođačem koji je iz Kine takođe se rade aneksi u okviru kojih su obavezni da prihvate tehnologiju i da prihvate preradu u skladu sa direktivama Evropske unije. I tako se rade postrojenja i tako će se raditi sva druga postrojenja. Tako da ja bih voleo da istine radi, ako već govorimo o tome, a vidim da su puna usta da kanalizacije nema, da onda makar kada se radi kanalizacija, makar priznamo da se ona gradi. Ali očigledno ovde imamo ljude koji ne razumeju, koji s jedne strane misle da je sve politika, i da ne postoje stvari koje se rade koje su važne za svaku građanku i građanina. Nije Čista Srbija jedini projekat, nije Čista Srbija jedini projekat u okviru koje se radi kanalizacija. Moram da se zahvalim i Nemačkoj razvojnoj banci KfW, koja ima nekoliko veoma dobrih projekata, banci Saveta Evrope, ulažu nešto i sami gradovi i opštine. I ono što je važno, to je da ćemo na taj način konačno rešiti problem kanalizacije. I ono što na kraju želim da kažem, a da bude jasno, nije kanalizacija postojala u Srbiji, pa je neko ukinuo, pa sad je nema. Nego je nikad nije bilo. I nikada se više kilometara kanalizacije i postrojenja za preradu otpadnih voda nije gradilo. Da li je dovoljno brzo? Sigurno nije. Jer potrebno je da svaka kuća u Srbiji ima priključak na kanalizaciju. A da li je više nego što se ikada gradilo? Jeste. Tako da bi bilo lepo makar da priznamo te činjenice. Ja sam zaista spreman kao neko u čijem ministarstvu se nalazi ovaj projekat da čujem svaki predlog kako možemo ovaj proces da ubrzamo. Da čujem svaki predlog ako zaista neko misli da direktive Evropske unije koje smo usvojili uredbom nisu dovoljne, da možda postoji još nešto što možemo da uradimo. I to bi bilo korisno da pričamo tako o projektu. A da izmišljamo da projekat ne postoji, to je nešto što je zaista neprimereno. To je isto kao kad nam pričaju da ne postoje autoputevi. Čuli smo i takve, čuli smo ljude koji kažu da Miloš Veliki ne postoji. Za njih taj autoput ne postoji. Čuli smo da brza pruga do Novog Sada ne postoji. Evo sad bit će u novembru, početkom novembra, brza pruga do Subotice, to smo čuli da ne postoji. Znate, imamo problem sa ljudima koji imaju problem sa realnošću, koji ne mogu da prihvate da se nešto radi. Slažem se da možda pričamo da li nešto može bolje da se radi i brže. I o tome uvek treba da razgovaramo. I ovo jeste mesto gde treba da razgovaramo. Ali nemojmo da izmišljamo da se nešto ne radi. Hvala. Hvala. Reč ima predsednik vlade Miloš Vučević, pa da se vratimo onda na poslaničke grupe, tako da se pripremi narodni poslanik Miloš Jovanović. Izvolite, predsedniče. Hvala, predsednice. Ministar Vesić je govorio detaljno, precizno o kojih projekata, ja mislim da su to veoma važni projekti, razvojni projekti, što radi Republika, negde i pokrajinska vlada i naravno lokalne samouprave. Ali ono što mi niste razumeli, što ste ponovo pokušali da jednom klasičnom zamenom teze i jeftinom demagogijom u pokušaju dodvoravanja građanima prikažete, jeste činjenica da nedostatak kanalizacione mreže ili vodovodne mreže ili da kažem izgradnja istih
neće rešiti probleme o kojima smo pričali vezano za deklaraciju. To nije manje bitna tema ili nebitna tema, ali ne rešava pitanja o kojima pričamo i o koji su fokusirani u koncipiranju deklaracije, odnosno zašto je došlo do Svesrpskog sabora. Jer vi stvarno mislite da će Kurti da se smiri u odnosu na napade na Srbe kada izgradimo kanalizacionu mrežu u nekoj opštini ili gradu? I da će onda bude tada oduševljen i kaže da je Srbija postigla civilizacijski, ekonomski i socijalni napredak, nema razloga više da ugrožavam Srbe na Kosovu i Metohiji. Ili mislite da će da stanu pokušaj Sarajeva i dela međunarodne zajednice za revizijom Dejtonskog sporazuma, kada mi uradimo neki prečistač otpadnih voda? Ili da će Hrvatska da dozvoli ćiriličko pismo upotrebu? Ma nisu iste teme. Nisu iste teme. Vi ste mogli da kritikujete ovo što je rekao Goran Vesić, da li ide najbrže ili dovoljno brzo izgradnja komunalne infrastrukture. A ja vam kažem, pošto sam radio taj posao 10 godina i neki od vas u vašim klupama su isto bili na tim pozicijama, znaju koliko je to zahtevno od imovinsko-pravnih odnosa, urbanističkih planova, projekata, nedostatka projektnih biroa, izvođača, nepredviđenih stvari koje se dešavaju, a nekada i nemotivisanosti građana da se priključe na infrastrukturu koja je izgrađena. Da vam ja ispričam iz realnog života šta se dešava. Pošto sam to 10 godina radio. Mogu vam pričam i o kanalizacionim vodovnim cevovodima i reakciji na jednu i na drugu temu. Ja sam vam pričao o deklaraciji, pre svega kao predsednik vlade, i značaju deklaracije kao naš politički odgovor na situaciju koja je prisutna u regionu, pre svega po poziciji Kosova i Metohije, odnosno Republike Srpske. A rešavaćemo i ja sam siguran da ćemo izgraditi svu ovu komunalnu infrastrukturu, ali bojim se da oni koji ne žele dobro našem narodu i našoj državi neće zbog toga promeniti svoj kurs, nego će nastaviti svoju politiku, ili to uopšte ne interesuje šta mi radimo po ovim pitanju. Apsolutno ih ne interesuje. Njih interesuje da sprovedu svoju političku agendu. Kurti interesuje da očisti Kosovo i Metohiju od Srba. Političko Sarajevo interesuje da dođe do revizije Dejtonskog sporazuma. Gotovo dobar deo regiona interesuje Srbija stalno bude kriva za nešto. Kao, kako oni to kažu, remetilački faktor. To su pitanja, to su teme o kojima treba da razgovara ili daje podlogu deklaracija koja je predložena. A ne priča o komunalnoj infrastrukturi koja, eto, kad se reši, onda ćemo mi za Boga sve ove probleme otkloniti. Nažalost, nećemo, jer bi onda mnogo lakše rešili probleme, jer je lakše izgraditi ovo o čemu ste vi pričali nego rešiti ove izazove na koje pokušava da odgovori Svesrpska deklaracija. Hvala vam lepo. Hvala vam. Reč ima narodni poslanik Miloš Jovanović. Izvolite. Hvala vam, gospođo predsednice Narodne skupštine. Pa, gospodo iz vlasti, osramotili ste se danas i juče ovom sednicom, dnevnim redom, objedinjenom raspravom, mada nisam siguran da vi to osjećanje sramote uopšte možete da iskusite, ali eto, ostavimo po stranu, u krajnjem slučaju skačete sebi u ust. Vi na sva zvona poslednjih nedelja ste obznanili Svesrpski sabor, njegovo održavanje, podjednako glasno ste govorili o usvajanju takozvane Svesrpske deklaracije, a onda niste našli za shodno da napravite sednicu Narodne skupštine Republike Srbije, gde će to biti jedina tačka dnevnog reda i gde ćemo moći samo o tom dokumentu za koji vi sami kažete da je istorijski i da od istorijskog značaja da diskutujemo. Nego ste tu tako važnu deklaraciju uvrstili među 60 tačaka dnevnog reda, zajedno sa izveštajem Agencije za borbu protiv korupcije, zajedno sa izveštajem Fiskalnog saveta, sa raznim zakonima o potvrđivanju sporazuma od saradnje u domenu odbrane do zaduživanja i da ne nabram dalje, imamo izbor guvernera i viceguvernera. Pa, ljudi, to govori o vama, o tome koliko zaista ste iskreni kada kažete da je to istorijski dokument. Da je zaista istorijski dokument ili da ga zaista tako doživljavate, ne bismo imali 60 tačaka, od kojih je samo jedna, makar bila i prva, usvajanje deklaracije o kojoj toliko govorite. A to je šteta, jer je tekst skoro pa dobar. Dobar zato što otvara neka važna pitanja
o kojima mi iz Srpske koalicije NADA, Nove demokratske stranke Srbije, POKS-a, govorimo godinama unazad. Dobar je kada pominjete Srpsku pravoslavnu crkvu i njenu ulogu, kao jednog od stubova našeg nacionalno-kulturnog, citiram, i duhovnog identiteta. Ovaj narod, naš narod, ne bi opstao bez Srpske pravoslavne crkve u onim vremenima, a ona su, nažalost, trajala nekoliko vekova, kada nismo imali svoju državu. I to je toliko važno da bismo možda i morali da njen položaj dodatno učvrstimo i formalno pravno, možda razmišljajući o tome da od toga napravimo i ustavno-pravnu kategoriju kada je u pitanju njena uloga. Dobro je baviti se identitetom i promišljati pitanje srpskog nacionalnog identiteta, jer mi jesmo donekle dezorijentisani kao narod danas. Mnogo je bilo diskontinuiteta, pričali smo o tome i ranije. Vi ste pomenuli neke od tih diskontinuiteta u vašoj uvodnoj reči, gospodine predsjedniče vlade, kad ste pominjali Jugoslaviju i komunizam ili ti socijalističku Jugoslaviju, možemo i Prvi svjetski rat kao ozbiljan biološki diskontinuitet, možemo i otomansku okupaciju kao prvi od diskontinuiteta u našoj nacionalnoj istoriji. I na tome treba raditi u vezivanju niti naše rascepkane istorije. Fali ovde reč potreba za pravljenjem sinteze naše nacionalne istorije. Ne volim tu reč, ali pravljenje narativa naše nacionalne priče. Bez tog temelja neće biti ovih drugih stvari o kojoj vi pominjete, nacionalne pomirenje i izgradnja istinski jasnog identiteta nacionalnog srpskog naroda. To je dobro. Kažem skoro, jer neke stvari su nedorečene, a ne bi smele da budu. Pominjete Srebrenicu i događaje ili ti događanje u Srebrenici. Na jedan vrlo sterilan, ja bih rekao nemušt, pomalo i kukavički način, kada kažete da Svesrpski sabor ne podržava rezoluciju o Srebrenici za koju su glasale 84 države itd. itd. Rezolucija koja je, nažalost, usvojena u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i koja jasno kvalifikuje događaje u Srebrenici kao zločin genocida. A tamo se nije dogodio genocid. Šta god da se dogodilo, to se ne može nikako kvalifikovati kao zločin genocida. Gospodo, je li bilo teško staviti u tu svesrpsku deklaraciju, tu rečenicu, događaj iz Srebrenice se ne mogu kvalifikovati kao genocid i mi na tu kvalifikaciju lažnu ne pristajemo. Ajde da vas pitam sada, a ko će to da uradi osim nas ovde? Hoće u Pakistanu da donesu takvu deklaraciju? Hoće u Londonu? Hoće Indiji? Ko treba da odgovori na ono što uradila Generalna skupština? Ne velikim brojem glasova i svaka čast na toj borbi, ali ipak je usvojila tu rezoluciju. Ko treba da odgovori, ako ne najviše predstavničko telo Republike Srbije kao matične države srpskog naroda? A zašto to ne radi? Hajde da vas pitam, ali vama neprihvatljiva formulacija, tamo se nije dogodio genocid i mi tu laž nikada nećemo prihvatiti, uvijek ćemo osporavati. Možemo i da preformulišemo, ali da ima taj smisao potpuno jasno izražen. Je vam to problem, gospodine Vučeviću? Je problem, gospodo, iz vladajuće većine? Ako nije, hajde da usvojimo našu deklaraciju, naš predlog deklaracije Srpske koalicije NADA o tim događajima iz 95. godine u Srebrenici. Ja mislim da je to naša dužnost. Ja razumem da se u vezi s nekim stvarima taktizira. Nuklearne sile pa taktiziraju, a neće jedna Srbija. Ali, gospodo, pitanje Srebrenice i nametanje lažne krivice nama kao narodu ne spada u pitanja s kojima možemo da pravimo kompromis. To nedostaje, između ostalog, u ovoj vašoj deklaraciji. Ali nije to razlog zašto mi nećemo glasati za ovu deklaraciju. Razlog su dve ozbiljne protivrečnosti, ali zaista ozbiljne. Jedna se direktno tiče same deklaracije, a druga se tiče nesklada između vaših reči i vaših dela. Ajde da krenemo od ove prve. Ne znam zašto istrajavate na tome. Evropske integracije i evropske integracije. Članstvo je cilj ove zemlje i naše strateško opredeljenje. I u redu je to. To može biti legitiman politički stav. Jedini je problem, gospodo, što su te integracije u direktnoj suprotnosti sa svim ostalim što pišu u ovoj istoj deklaraciji. Pričate o Kosovu. Sjajno. Lepo to zvuči kad vi govorite o tome.
Manje lepo kad gledamo šta radite, ali lepo zvuči kad govorite. Evropska unija nam traži da priznamo secesiju Kosova i Metohije. Implicitno, ali to traži. I to ste priznali svi vi. To je priznao i Savet za nacionalnu bezbednost u svom zaključku iz decembra 22. godine. To je rekao i Aleksandar Vučić u više navrata. Traži od nas da priznamo implicitno secesiju Kosova i Metohije. Kako se onda spaja, gde spajate, u kojoj tački spajate naše članstvo u Evropskoj uniji i odbranu teritorijalne celovitosti zemlje? Gde spajate tradicionalne vrednosti, porodične tradicionalne vrednosti za koje se zalažete i potpuno se slažem s tim, sa onim nazovi vrednostima Evropske unije? Znate kada je Mađarska 21. godine pokušala i uradila, usvojila određene, da kažem, dopune, izmene i dopune zakona, zakona o zaštiti porodice, zakona o zaštiti dece, o marketinškim uslogama, gde je htela, kako oni kažu, da smanji tu ideološku matricu teorije roda, rodne disforije, homoseksualizma, kako oni kažu, i tako dalje, i tako dalje. Znate kako je bila reakcija Evropske komisije? Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je rekla da je to skandal, da su njihove izmene i dopune zakona sramota za Evropsku uniju i da protivreče, odnosno da su u potpunoj suprotnosti sa fundamentalnim vrednostima Evropske unije, a to su prava tih manjina. Inače, nemam ništa protiv ko što radi u svojoj privatnoj sferi, nek radi šta god želi. Ovo su javne stvari koje su u potpunoj suprotnosti sa zalaganjem za tradicionalnu porodicu i takve vrednosti. Uostalom, ajde samo da skratim priču, da se ne zadržam mnogo na Evropskoj uniji. Evropska unija, ljudi, nema vrednosti. Evropska unija je jedno liberalno tržište koje razgrađuje svaku kolektivnu vrednost. I porodicu, i rodni identitet, a kamoli i naciju. Govoriti o nacionalnim pravima, ići ka Evropskoj uniji, nemoguće. Taj put je razgradnja nacija, pa će biti, ako nastavite tim putem, i razgradnja srpske nacije, koja će doći, nažalost, mnogo brže nego što vi mislite. I ostalom, pošto ste vi u većini, vladajuća većina je apsolutno za evropski put Srbije i članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Deo opozicije je apsolutno za Evropsku uniju i članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Nas ima ovde 25-30, ima i kod vas ljudi koji nisu za to, ali ne smiju to mnogo glasno da kažu. Znam ih lično, dobro. Hajde organizujemo barem raspravu. Hajmo konačno u ovom domu da organizujemo raspravu o tom takozvanom evropskom putu Srbije. Zašto bežimo od toga? Pa argumentima, finim tonom, mirno da suočimo argumente za i protiv. Da građani koji su u većini protiv, pa možda promene mišljenje, možda ih utvrdimo u tom stavu da ne treba da budemo članice Evropske unije, ali ajde organizujemo tu raspravu. Šta je problem u raspravi demokratskoj? Argumentovanoj, normalnoj, načelnoj, ne ličnoj, gospodo, načelnoj. Ali ima još jedan možda krupniji razlog i krupnija protivrečnost zašto ova deklaracija, nažalost, u ovom kontekstu i sa vama jeste samo mrtvo slovo na papiru. A to je protivrečnost između vaših reči, sadržanih ovde, i reči koje ovde upotrebljavate već dva dana i vaših dela. Spočitavate, i ministar koji je malo pre nedostao je došao u salu, pa juče spočitavao opoziciji, pazite vi tu drskost, zašto se ne govori samo o deklaraciji, već i o drugim temama? Pa zato što ste napravili dnevni red od 60 tačaka. To je vaša odgovornost i vaša krivica, ne krivica opozicije. Da je bila samo jedna tačka, samo bismo o tome govorili. Ja mislim da ovo najvažnije pitanje. Ali vi ste stavili još 59 tačaka, pa su neki ljudi govorili i o nekoj od tih 59 tačaka. Neko iz vaše većine, gospodin Pastor, je govorio o saradnji u domenu odbrane Mađarske i Srbije. I legitimno. Ali nemojte se ljutiti na nas, pa ni na njega, nego na sebe. Kažete, ljutite se ili kritikujete zašto ovo neko doživljava kao vašu deklaraciju, a ne kao opšte narodnu i svih nas. A gospodo, a jeste ne zvali da zajedno radimo na ovoj deklaraciji? Eliko niste zvali, eliko ikoga zvao da pozove celu opoziciju, ovu proevropsku i ovu koja nije, i da kaže, težak je trenutak, imamo probleme, vi ste pomenuli neke od njih, gospodine Vučeviću, i Kosovo i Metohija, i Republika Srpska, i mnoge druge. Ajde da sedimo da vidimo šta nam valja činiti. Hoćemo da napravimo dokument. Neko je pominjao juče, mislim da je Žika Starčević, Sanu, memorandum Sanua.
Neko je mogao inače ranije da pomene. Kaže, treba nam jedan dokument nacionalne politike. Vi ste rekli da je ovo naš nacionalni program i program našeg spasa. Juče u vašem uvodnom delu, gospodine Vučeviću. I tada niste našli za shodno da pozovete bilo koga iz opozicije. Da jeste, onda bi vaša kritika bila na mestu. Pošto niste, nemate pravo da kritikujete kada vam neko kaže da ovo vaša deklaracija, a ne sve srpska deklaracija kako vam je predstavljate. Ajde sad neke druge protivrečnosti između vaših reči i vaših dela. Pomirenje. Mi smo za pomirenje. Srpska koalicija NADA, to je jedna od fundamentalnih stvari u našem društvu koje moramo da rešimo. Da više ne slušamo Tito, Draža, oni koji su bili za Obrenoviće, oni koji su za Karađorđeviće, četnici, partizani, pomenuo sam, 2000. godina i tako dalje i tako dalje. Treba nam pomirenje uz taj narativ, uz tu sintezu nacionalne istorije. Ali ja se plašim da vi niste kadri, vi po vašem mentalnom sklopu, po vašem načinu kako se bavite politikom, da ste poslednji koji možete da doprinesete pomirenju. Ljudi, vi funkcionišete po onoj imperialnoj krilatici, ko nije sa nama, taj je protiv nas. A to nije samo za imperije karakteristično, to je i za mafiju karakteristično. Ko nije sa nama, taj je protiv nas. Pa vi ste pretvorili zemlju u vašu partijsku prćiju. Pa vi sve gledate kroz partijsku knjižicu. Pa vi, vaši funkcioneri kažu ko nije za Jadar, taj je izdajnik. Čuj sa to. Pa onda je 70-80% srpskih građana, populacije, naroda su onda izdajnici. Pa vi imate programe, vaše medije koje ste potpuno zatvorili za raspravu, na kojima samo pljujete iz ljudi iz opozicije, a ne dajete nam čak ni pravo da odgovorimo. Dajte nam 2 minuta, vi imate 10, 15, 20 sat vremena. Dajte 2 minuta da odgovorimo. Ne plašim se ja, ne plaši se niko ovde. Ne plašite se, ni vi ne plašite, niti treba bilo koga da se plaši. Ali ako se ne plašite, otvorite medije. Nemojte da delite narod svakodnevno, a to radite. I onda vi takvi kažete, ajmo pomirenje. Ajmo pomirenje. Gospodo, dajte primer. Kažete ćirilica. Neverovatno važna tema. Mi smo i privrženi i jeste deo našeg identiteta i naše osobenosti i treba je negovati. Ali šta ste uradili u 12 godina vlasti? Doneli ste zakon 21. godine koji ima malo duži naslov, se završava i o zaštiti ćiriličkog pisma. 12 godina ste na vlasti, vi vaše sopstvene medije niste bili u stanju da prebacite na ćiriličko pismo. Na stranu ona dva tradicionalna politika i novosti koji su ceo život od kad postoje na ćirilici. Sve ostalo je latinično. Vaši elektronski, vaši štampani mediji. Možda i bolje do duše. Nemojte prvo što me shvatite. Neki su toliko loši od tih medija. Mislim, nove štampane prvenstveno. Neki su, izvinite unapred za ovo što ću reći i građanima, se izvinjam, ali neki su tako đubre i smeće da je bolje da ne budu na ćirilici. Ali hoću da vam kažem sledeće, ako se zaista borite za ćirilicu, imali ste i vremena i prilike da nešto konkretno tim povodom uradite. Nema grada u Srbiji da ćete firmerine naći na ćirilici. 90% njih je na latinici. Mogli ste kao u Moskvi, McDonald, nekada dok je bio, ćiriličko pismo, njihovo. Šta fali? Fali nešto tome? Ne fali. Verujem da se slažete sa mnom. Verujem da se vi, gospodine Vučeviću, slažete sa mnom. Uradite to. Vi ste vlast, nisam ja. Kosovo i Metohija, da li bi trebalo da se vraćamo? Svaka sednica se vraćamo na to. Ma da je ostala ona obećana sednica, bio do duše, to ne ide vama na dušu, gospođu Brnabić, ali ide vašem prethodniku. Obećana je bila sednica o Kosovo i Metohiji, Vladimir Orlić je to obećao, naravno obećanje nije ispunio. Da napravimo sednicu o toj temi nakon prihvatanja francusko-nemačkog sporazuma. A da li treba da se vraćam na tu temu? Kažete, rezolucija 1264, neodvojivi deo teritorije i tako dalje i tako dalje. A dela su ipak nešto drugačija. Briselski sporazum 2013. godine ste vi potpisali, vaša koalicija do duše, ovaj vaš partner koji sedi ispred vas je stavio paraf. Briselskim sporazumom iz 2013. godine smo mi predali sudstvo na severu Kosova i Metohije, povukli policiju koju smo imali u civilu sa cele teritorije Kosova i Metohije, do duše. Da budem potpuno tačan. Dali smo im mogućnost, dali ste im mogućnost da pređu u KPS ili da odu u penziju. Civilnu zaštitu ste rasformirali, elektroenergetski sistem, telekomunikacije, onda ste prihvatili mnogo kasnije secesionističke tablice RKS i tako dalje i tako dalje, a ono najgore, prihvatili ste francusko-nemački sporazum i aneks iz Ohrida, koji stoji dalje na sajtu vlade, a francusko-nemačkim sporazumom se upravo priznaje implicitno secesija naše južne pokrajine. I kao što vidite, ja vam recimo ne spočitavam
da ste ukinuli dinar. Niste vi to uradili, to je uradio Kurti. I to će raditi secesionističke vlasti. Ne spočitavam da je u vaše vreme napravljena kosovska vojska, kosovske bezbednostne snage, jer to niste mogli da sprečite, osim da mi pošaljemo naše snage. I u kritici sam pošten, jer na nešto se može uticati, na nešto ne može. Pitali ste neko od vas, možda baš vi, gospodine predsjedniče vlade, a šta drugo da radim? Pa gospodo iz vladajuće većine, za početak da ste radili ono što je Aleksandar Vučić govorio da treba raditi, pa porekao svaku svoju reč, bilo bi dovoljno. Recimo, kada je postavio barikade na severu Kosova i Metohije i kada su Srbi dali tri uslova, pa nije trebalo uklanjati te barikade dok ta tri uslova nisu ispunjena. Ili nije trebalo ni stavljati i postavljati te barikade. Kada je Aleksandar Vučić rekao da neće ići u Brisel dok se ne isporuči ZSO, zajednica srpskih opština, šta god ja mislio o njoj, nije trebalo da ide u Brisel. A on je otišao ne jednom, nego 100 puta i prihvatio 100 novih raznih dogovora, a ova dva najgora svakako. Pa evo samo da ste te dve stvari uradili, pa bi bilo bolje nego što jeste. I to nisam ja govorio, to je govorio Aleksandar Vučić. KM tablice da sačuva, možda je mogao, možda nije. Ja verujem da je moglo, ali neću da ulazim u to. Sve u svemu, kad pogledamo rezultate, i sad ću reći, nadam se više nikad, jer ne volim o tome javno i ne volim to da ponavljam, ali rezultat vaše 12-godišnje vladavine, kada je u pitanju kosovska politika, je, nažalost, ovakav kakav ću sad da izreknem. Sve je manje države Srbije na Kosovu i Metohiji i sve je manje Srba na Kosovu i Metohiji. I nije izgovor, ko kažete, bilo iseljavanje i ranije, pa zato se je promenila vlast, da ne bude isto ili još gore. Ljudi, u nekom trenutku se suočite sa odgovornošću, ne možete stalno da se pozivate šta bilo pre 12, 15 ili 100 godina. Kukavički i to, valjda umete bolje. S takvom kosovskom politikom nema nikakve sumnje da je Republika Srpska sledeća. I već se pritisak osjeća na Republici Srpskoj. I bit će sve gori i gori. I to je normalna posljedica kad popustite na jednom mestu, nikom neće reći hvala na zapadu, nego će nastaviti da gure i da uzmu sve što hoće da uzmu. Jer je njihova politika konstanta. Ja verujem da to razumete, mada ne znam šta da mislim pre ili šta je gore da razumete pa ne radite ili da ne razumete. I bit će sve većih problema. U nekom trenutku negde treba povući liniju. Za kraj, kaže, to je program za spas Srbije. Sa vama neće biti tog spasa Srbije. Ja mislim da je preduslov da pokušamo da stvari okrenemo i okrećemo na bolje vaša smena sa vlasti. Ništa više, ništa manje, i na tome će i Nova demokratska stranka Srbije i POKS i Srpska koalicija NADA raditi svim snagama, kakve god te naše snage bile, a daćemo sve od sebe da dođe do te smene. Ja vam se zahvaljujem.